Ja ovo ne znam što nam se desilo malo pre, jednostavno je igra izbacila sam od sebe. Ajmo ovdje, ajmo nemoj u gratku, idemo ovdje, idemo na plavi market. Hoćeš ovdje? Da, da, idemo na plavi market, na plavi. Ovdje je dobar luk, ali može i ovdje idemo. Evo, idemo ovamo da budemo izbizu počinuti u gratku. Ma šta možemo, možemo uzeti ovdje auto i otići negdje gore. Ajmo, 3, 4, ja idem sad. Jednostavno igra je samo od sebe izbacila, zašto je izbacila, pitanje. Počelo je da šteka, meni se pojavio kao novi update, neki patch, da li je do toga, da li nije, ne znam. Hoćemo uspjeti da doletimo? Hoćem. Ja ću uspjeti. Ja isto. Ja nisam siguran. Mene uvek je zahvatilo počačenje. Recite mi, je li imamo društvo? Šta kažete? Ne, niko. Možeš ti ako nešto tiče ove dvije kuće dole. Neka. Časkom ću je. Je li imamo tamo možda aut? Nema. Ma ne vidim ništa za sada, ali možemo potvrdi. Imamo tamo desno, još one kuće niko nije pao. Na nortu. Đura, ti ćeš hangar, a? Da, da. Ima i desno one kuće. Definitivno igra radi mnogo bolje. Kakav je, dobar Ryzen, a? Odlično. Nadam se da ćemo nešto i da nađemo, pa u kuću. Evo, našao sam tavu. Pričajte ako negdje budu bile puške, to... Ako ima višak, naravno. Ima to ovdje level 1 vest, ima to 3. I ovdje ima backup, ima onaj level 1. Uff, očajan loot u ovoj handleru. E, znači, jedna cijela kuća, u njoj ništa. Da, to se dešava vrlo često, ne znam zašto. Ja ne znam, k'o da je neki duh luto. Ja sam našao skok 2. Evo uzi, aj bar nešto. Opa, supresor za kalaš. No, luto je odlično. Da. K'o da je neko samo već treba luto. Naći kalaš. Ha, kao da je neko već luto, majke mi. Daj, ovaj, idemo tamo, one kuće na nortu. Ovo sam ja luto. Ovdje nema ništa, kao po običaju. Idemo na nort. Ove kuće gore vidiš, tamo nije niko pao. Idemo svi zajedno. Da ste ovo gore izlutili, jeste? Nema ništa. Najbolje ovdje. Evo imamo i auto tamo na 15.30. Vidjet ćemo gdje će ne bude, mi smo... Rizi! Ajde začas skloni marker. Desio mi se jedan bug. Ajde. Ja sam skloni. Wow, what the fuck. Gdje je bilo? Umjesto zelenog markera i dalje mi se pokazuje žuto. Pa nisam ja značio ove kuće gdje mi idemo ja i... Znam. Ja sam značio ovdje zeleno da ću ja da odem, a pokazuje mi žuti marker. I pa kada sklonim ovaj moj marker i dalje tamo žuto. Stvarno se nadam da nije neko doletio od ovih kuća. Jel pao nije niko, to sam vidio. Znači neko od vas u onu crvenu kuću tamo. Koju? Ja ću ovdje ove kuće. Ja Đuru ne vidim. Čovječe, ja te ne vidim, a... Vidim te, ti si otiš tamo. Ja ću da odem u ovu crvenu kuću gore. Desno. Možete i ove kuće ovdje. Tamo ti je, možeš uzeti auto odmah na cesti, vidjet ćeš. Pa doći tu do ovdje. Našao sam auto. Odlično. Imamo i mi. Odlično. Koji? Daću. Ma daću ja mrcina. Opet cijela kuća ništa. Ja ne znam šta je ovo. No, ja mislim da su oni kao da su smanjili ovaj loot. Šta je ovo? Kao da su ga nerfali malo, a? Da, ili možda su počeli da prebacuju tamo gdje je više igrača. Imate ovdje level 2 backpack.
ovaj test. E sad da ja dođem tamo. Ima ne znam ja, 3. Ali optimizaciju su popravili mnogo. Evo ga kalaš. To mi evo, našao sam M-ku. E, ovaj tata, jel trebaš level 2 helmet? Treba. Tu kod mene. Čekaj mi samo da li ima ovdje. M-ku i kalaš u istoj kući. Eto ti. I posle se vi žalite da vam loš loot. A sad mi je počeo biti dobar, level 3 helmet. Evo i vestu se našao. Djurel, trebaš level 2 helmet? Da. Jednostavno... Odličan loot u ovoj kući, odličan. Znaš gdje je najgori loot? One žute ljudi, ovdje sam našao ulaz, tako da ću ja doći po vas. Ili bismo mogli sa dva opet, kako god hoćete. Imaš koju pušku? Imam ja M-ku i kalaš. Ne ti, ovo... Ovaj. Ja imam UMP, imam ovaj, ono, automatska, ono, S12K. S12K je odličan, ako znaš da ga koristiš. Pa, samo u blizini, na dalje ništa. Da. Da. Sve sam našao, samo ne mogu da nađem sajt. Jel' jeste lutali sve ove kuće? Nismo ja lutam sad, slobodno lute. Ovo plavu si luto prvo. Ovo sve sam luto, sad tu nastavljam ovo. E, sad je već sve lutano, samo one žute gore možeš produžiti. Ovo si luto sve, a? Da, da. A imaš helmet 2 unutra. Četi. Dobro, nije niko. Evo ga, red dot, to mi je trebalo. Imaš tu helmet 2, dođi. Ajme, ove žute kuće. Tu imaš helmet 2, eto tu. Ima žute, ja? Tu, kod mene. Nisam ja. Čekaj, ne znam gdje si ti, da im gdje si. A evo, tu, a? Tu na puta 4 scope. Uuu, pa to je odlično. Čekaj, šta si rekao, imaš, evo, šotku i... Koje, UMP. Da. UMP, daj mi nešto za UMP ako imaš. Nemam ništa, bacio sam metke. Imam ja municiju ako ti hoćeš treba. Hoćeš metke? Imam municiju. Imam first kit jedan. Pa može, ako imaš, koliko ih imaš? Hoćeš ti da ti dam M-ku, a ti meni UMP? M-ku? Da, ovu M-ku, M4. Ako hoćeš. Pa meni je u principu isto, daj mi, ajde. Ona ti je bolja od UMP-a. Bolja ti je M-ka. Odnosno MP je bolji ako se skroz navuđi. Možeš mi samo metke ili to je sve? Šta imaš od ovoga? Ona koristi 9mm, ne? Da, 9. A šta ova koristi? Idem ja do kola pa dolazim do ovoga. Imaš 5-6 municiju. Evo ti. Evo tebi. Može. Jesi pokupio onaj vertical foregrip gore? Da staviš na nju. Nisam ni vidio da ima. Ja tu je gore bio, ne znam sad. Ja mislim da je možda u ovoj kući. To je jako dobro. Definitivno igra dosta optimizovanije nego pre što je bila. A od kada ti džuk nisam igrao? Gde si? Evo ti ga. Pa nisam igrao 2 dana, 3. I što idemo dalje? To. Dolazim ja po vas. Flash hider, to mi ne. Djuna dačija. Tu je to mi ne bila. I doveo ti uopće dačiju? Ja nisam dačio, pa on je imao ovaj. Aha, ulez. Idemo ove žute kuće gore. Mislim da nije niko pa tu. Čekaj, idemo svi zajedno, gdje je onaj ulaz? Doći on po nas. A Đura može do nas tu doći, mi ovo lutamo da, tamo. Da, doći će do nas. Samo slab sam na... E, našao sam supresor za SMG. E, men treba. Imaću onda i na SMG i na... Čekaj, koji ima SMG? Ja. Ti... Padre, nemaš. Ne. Evo ga, level 2 helmet. Dobro, sve imam sad. Evo još jedan supresor za... Uuu, ovo je za sniper rifle. E, treba naći. Zanimljivo. Samo otići na neki drop malo, a? Za zabavu.
Ili ćemo sigurno igrat? Igramo sigurno. Igramo sigurno. Znači, imam neki osjećaj da ću ovu dobiti lagano. Ne ciljamo još, ajde, ciljamo da uvijek da nam bude prvih 10. Ne znam za vas, ali ja ciljam za prvo mjesto. Ja isto ciljam uvijek na prvo pa što budem. Ma naravno, ali ja sam zadovoljan. Top 10. I top 10. Može. Čudio, većih je 43. Usus. Možeš mi dat, Đura, samo taj stresor onda. Da, da. Jel ima neko nešto za M-ku? Za M-ku? Ja sam ti dao ovaj foregrip. Baš ništa. Aja, oj. Ćao, momci! Ćao. Šta žele? Šta radiš? A, evo, nisi tamo daš odigrali. Vrati se od tamo. Čekaj, daj mi ovaj Đura, baci sam to. Gde si Đura frizura, je? Gde si žile? Ups, hoš ti voziti ili da ja vozi? Daj, hoću ja. Idemo. Mi smo u zoni, je. Možemo otići. Ajde, idemo, ajmo. Čemo ove. A ne, tamo. Evo, malo prije ne. Ja mislim, nekako imam utisak da će tu negdje da nam bude ovaj. Hoćeš u gatku da odemo? Uf. Ili ima neko tamo? Pišu bi u gatku, ajmo na plavi markere ako hoćete. Ajde na plavi, ajde. I da se kampamo, ako hoćeš igrat sigurno onda to moramo. Ja bi pred ovdje budu zeleni, vidite to je sa skroti, ne može niko... Ja mislim da će tu završiti, ali ne može u moru završiti. Evo, suzio se krug i to dobro po nas. Evo, ja ću kažem tu najbolje. Makar nisu neke kuće za kampanje, ali... Posle, kad ovo lutamo, idemo na zeliku. E, uzimajte ove smokove i to. Lutane su kuće. Nisu. Jesu. Meni nije ovdje... Pogledajte nisu. Ostale. Pa ti što... Šta bi? Ovo je sve lutano, druge. Jeste, a? Da, da. Otvorena su vrata. A ja ću ovdje. Idemo na zeleni, jel onda ne može niko slediti. Opa, evo ga drop, ajmo po drop. Ne, stani tu nekdje, da gledamo sa, da ko će doći. Ti imaš 4 puta. Stani tu. Znam. Tu, rasporedite se, ja ću ovdje ići na ovaj kamen. Ajde, neki nek ide po drop, mi ga čuvamo, aj. Neko ode. Oš ti, Đura, aj. Samo gledaj sve strane. Ja pratim ovamo na prema 285, prema 300. Ja moram leđa isto gledam. Ove kuće gore. I šta je sve dobio? Reci mi da je ABM. Bježi, SKS, ne vidim ga. Beži. Vidim likove. Gdje ih vidiš? U bunju 240. Znao sam da ovo bila loša ideja. Šta sam uzim? A ništa nisam stigao, uspio je kar i level 3. Ajde ovamo, ja ispucam nasu mi se lepo opsao. Ajmo mi brzo lepo da uđemo u kola i da begamo. Čekaj, sad ne možeš. Ne smije on pušat samo, znaš. Tu na 255, 240, između žbunju je bio lik. Dobio je 2 hita. Ima neko 762, ja nemam ništa više. A treba mi za kalaš. Ja imam slabo. Imam samo 30 metara. Hoćeš da ja flankam na ljevu stranu? Ne, ajmo mi u kola i bebemo. Čekaj još. Gotovo, ne možeš više ići u kola. Negdje su sa ove tvoje zajebali. Strane. Sa tvoje strane su tata negdje. Misliš? Dolazu nam sleđa. Sleđa auto, vidiš daće ova. A zašto su probušili dvije ove gume, a ne mogu ih probušiti s druge strane? Odakle pucaju gore? Ja pucam. Pucam dačiju. A to znam nego, kažem on je odakle pucam. Dolazi još jedna kola. Čoče, ja njih ne vidim. Bug. Iza na, bug je. Češ da se vratimo u žute kuće.
Još auto lijevo. Auto ide na nas. Ide na nas, jesi siguran? Da. Dobio sam metak. Ja sam gotov. Nemam heal-a, ništa nemam. I vidim lika na, na northwest. A vidim ga sad. Pretrčava livadu. Ajmo mi nam sad u župe tu. Pazite, jeste ubili ove u auto? Uff, sunce mu podijelio. Jeste ubili u auto ove? Ništa. Nismo. Ja moram malo da se zahiram. Znači, bandaže moram malo da uzmem. Znači sam... Ja ne mogu pucat, više nema metak. Baš puno. Imam 20 komada. Zabagovala mi igra. Jeste, a? Evo ga lik! Gdje? Vidi ga tu na vest. Kordi? Trči li? Trči. Ljudi, stali ste tu na otvorenom, znači... Mogu sa svih strana da vas ubiju. Jesi vidio? Pretrčava tu posred livade, pretrčava. A vidio sam ja sve to, ali ajmo i desit ćemo u auto i da držim. Čekaj, moram se healat ja. Evo još jedan trči na southwest. Ja i on smo se udaljili, da znaš. Evo idem ja. Dođite do mene. Auto, auto i neko me gađa. Evo noko me, s leđa pucaju, s vaše strane. Gotovo, nema šanse. S leđa, s leđa, s leđa negdje u žbunju. Da, s leđa. Tata, nemoj da se pucaš, dođi znači, malo. Ubio sam ga, ali onako me. Ubio sam ga, jednog, tu ti je sleđa, pazi, on je na... U bunj se sakrio. Na 165. Ide kod ovog. Ovog jednog sam rešio, popuzi, ovaj trči sad, evo ti godi na 120. Kod meni, ubijem. Dvojica. Znači, a vidiš, to nije dobro da se odvajamo, bolje da smo ostali tamo. Pa mi jesmo ostali na isto mesto, ali smo... Osta se povukli iza. Ne, ja sam bio iza kamena sve vreme, gdje sam i stao. Trebali smo ipak ostati u ovim kućama, nismo trebali na drop. Šta mi neće sad na Đuru, eto? Pa ništa, sad je... Idi Đura roke. Još, ne moš vidjeti od ovog brda tu. Nemoj njega gađat. Samo ćeš privuć pažnju, a daleko je. Žilo, šta radiš? Šta? Kažem, šta radiš? Slabo te čuo? Ništa, evo bez je dosada. Dosada, da? Pa ne. Jesi vidio kako mi smo to maniša? Eto, lepo kad sam rekao da idemo na zeleni krug. Jesu vas tubali? Jel vidite sad? Ne. Jesu vas tubali to? Juro, bez veze. Pa nismo, mi smo i bili ovamo na kući. A ne zna ništa. Pa smo otišli na ovaj, pa nema veze. A ne, ja sam vam rekao da odemo na zeleni krug i više sad. E, baš je tamo, pa da smo otišli tamo. Slušaj, nije smak sveta, kakve veze ima? Pa nije, nego samo kažem. Nije da ne plaćaju se gameovi. Ma sve da se plaću, pa lijepo, pa. Nema reša. Tu iza drva, da. Nema reša. 10, evo 10. E, tu je, laguje. E, pa 10. 10, pa to je super. Eto, ima su. Aj, čekaj, sad ću ja da povučem. I žileta, pa smo nas četvr. Evo, žile, ja sam ti, vojt. Nisam ono trašiš, ne zna nešto. Dobro. Pa neko neko drugi ima i taj nešto mi ne dovolje se. Piše mi failed. Čekaj, jer startit ću čekaj. Meni pokazuje da jesi unutra. Evo me, sad sam. Odlično, ajmo, redi. Idemo. Samo vi razine. Đura, ready.
Ne, sad ću ja doći, samo malo. Nisam pratio sada šta se dešava i kakav je stream. Sad ću da pogledam. Da li koči, da li ne koči. Gdje ćemo? Ajde, naplavi. Tu? Gore. Znači? Evo nam. Dobro, to je dobro. Tu su oni hangari, znači. To je dobro. U školjku idemo. Da. Znači, bit će rokačine. Da, vjerojatno, da. Dobro, znači, ne znam koliko nas je ostalo, ali... Ajde. I jao, zabola mi igra bila. Šta se dešava? Onako, samo mi je... Zamrznu ekran bio. Jel imamo društvo? Ne znam, ne vidim. Imamo. Ne da imamo društvo, nego imamo... Nikog. Nikog? Ne mogu da verujem, sada ne vidim nikog. Nijam. Nemamo nikog, alo. Alo, e, svi u jedan hangar. Idem ja ovde, na ovaj ovde. Ja ću. Ovaj je prvi. Ja ću ovaj. E, jesam. Prvo pod muško kalaš. Evo skara, to. Ranac, level 2. Znaš šta je, dobro je tu skočit, samo ako imaš sreće da ti niko nije došao. A, ipak jeste neko me sa... Iz kuće, a? Sabrda go. Ne vidim ga. Jesi vidio Đura možda odakle? Ne. Ima prigušivač čak. Kako je to uspio, ono nije ni minuta prošla. Ko puca ga? Nokao sam ga. Bravo. Jedan je nokao. A čekaj, di su oni? Ja bi njih roku sam da vidim. Ubio ga. A ja bi volio da znam gde su. Žile, ti slut ova dva hangara? Da. Ne me onda ko Đure malo u zgradu pokrećuš. A nemojte da vidite u različite hangare. Pa nema više ništa za lutak. Mešin, davaj, nije ništa imao. Malo ću ja kod tebe žura. Pazi, žile ima ih još. Ovaj jede djecu. Jebe mi ti sunce! Opa, neko me dozvao sebe da nije. Odakle, ja sam na krov. Ti ješ glupan, uletio Mukću, znači ja mislim neko od vas. Ušao Mukću, samo je pumpercom fulio jednom i ja samo izmakao. Šta je ovo, nema luta u cijeloj zgradi. Gdje je tu put? Evo ga ovdje ispred mene, vani, ajde brže dođi neko. Evo ga ovdje na cesti, vidiš li ga? Ja ne. Vidim ga! Dobar. Još jedan nokav, ali ga ovaj ispred.
Ovo je mrtav. Evo gledaj na south west, south, tamo što je to. Ne znam odakle su oni došli, nisam ih... Gdje još? Nisam ni ja vidim. Žile, di su još? Ne znam, ja sam ugazao njenog ko sad ubio ga. Ko zna sad gdje su još? Ma neko 5.56 možda. Čekaj, idem ja na krov gore. Ništa, moramo ići odavde, nema luta više tu ništa. A ja nemam... Znači, očajam luta ovdje ljudi. Ovo je katastrofa. Ne razumijem. Našao sam samo UMP i sačmalo. Eto UMP sam, ne? Ali nemam metaka za UMP, pa je li ovo moguće? Da li ih ima ovdje gore još, a? Da li ovo moguće? Nemam pojma. Imam 30 metaka samo za ovaj metak. Imam ja da ti dam. Tu kad ispucam jedan rafal gotovo. Da, više više. Imam ja da ti dam 65. A lutam su sve pare, alo. Idem. Jasno, jasno, vidim da je lutano, nego rekao da ovo nema slučajno. Da je ostalo, pa i nije sve izlutano. Ja ovo ti meni municija, moja 9 mm što mi treba, ima koliko hoćeš. Ajde, idemo mi. Evo helmet dvica. Ajme našao ti marker, žuti marker, žuti marker idem, ajme. Obeleži. Žuti je, obeleženo. Aj, može mi neko dati ovu municiju samo. Vidi mi strijele u ruci, alo. Vidi ovo. Đura, jesi bacio? To, hvala. To je to. Znači idemo na žuto, a? Čekaj da provam naći neki auto ovdje. Žilo si, provadio kod jedna. Jeste sigurni da su to svi, da je cijeli tim auto? Znači još jedan ostao, ali ne znam gdje je zadnji ovaj. Možda se neđe pobjegao, ko će znati. Da se ne bi on nama prikro sleđa nigdje. Još nemam pancira, trojicu sam ubio. I ja nemam pancir. A? I ja nemam pancir. Da li ovdje gore? Čekaj, gdje nam je ovo, je zona? Zona je... Mi smo u zoni. Dobra je zona. Mi smo u zoni. Znaš šta mislim, da su tamo sletili nikoli. Nemam pojma. Otićem. Čekaj da vidim. Pa da šta ti, pa tu je išao avion. Nema šanse da je, da to nije lutan. Kiša, kiša, da su mjeti za zemlje. Pa ne znam gdje će, ali reći će. Evo ti ovaj tata ovdje unutra Vesta. Vidim motor tamo, moguće da je neko bio. Imaš tu ovo i šta je ovo, šupa neka malo. To je bilo. Ta na žute kuće ili na žuti marker? Žuti marker. Evo onda idemo na žuti marker. Žute kuće nisu lutane. Daj ti, hoće da... Ajde, leci se ti tamo, ajde. Ajmo onda, Đure, ja idemo zajedno na žute kuće. Ajde, ajde. A ono gore, iznad... I ne, to ćemo. Moramo iti, moraš ti iti. Evo imaš ovdje vesu. Nije lutano, ne vidim da je ništa lutano. Lutano, lutano. Šta je lutano? Jel' ova lijeva kuća otvorena, ne vidim. Ova dobra ti. Jel' je? Nije, bola, jo. Ko je to kuća? Ja sam, ja sam, ja sam. Slučajno ili? Ja sam ga, onaj, ali posle se sjetio da ne privlačimo pažnju. I ovaj kar. Dođite ovdje, dođite ovdje. Čekaj, čekaj, ovdje ima svašta nešto. Ljudi, našao sam kar, ladno. Imaš skup.
U najmanjoj kući sam našao kartu. Pa to je nekad... Nekad te posreći, nekad ne. Sad još nađeš 8 puta i... Evo, našao sam 2 puta. Bolje je to nego ništa. I ovo je muser, ovi lepteri uvek kad ih vidim, sve mislim bomba ide ka meni. E, ovo ništa nije lutano. Pa dobro, ja si skonto, jo, neđe da... Čale! Eh? Ajde, idemo ja i ti gore. Uuu, ali ovdje kod mene grbi. Ups, ja sam. Ajde jebem ti konje u usta, prpem. Jel to... Vidi, grmi kar... u igrici, grmi kod mene. Kar sam našao, može. E, resim ako nađete 762 metak, imam samo 15 kar. I meni treba, isti imam 15. Ovo ništa nije lutano. Ajde, tađete mi kar, može odmah izlaziti. Jo, evo, kalaš sam našao. Ja, kalaša imam. Padre, uzmi ti kalaš. Uzmi imam kalaš, imam, imam. Aha, dobro je. Evo ovdje je UMP, ima ovdje, jedan. Ko puc? Ko puc? Neko vas roka, neko vas roka. Žele si ti? Ko? Ne, žele. Ništa, ja, ja, ja. U mojoj... Bravo. Rokan, jel' tako? Brzo me rigao, brzo, brzo. Zatvori vrata prvo. Uff. Odakle ovaj ovdje? Nemam pojma. Došao je sa Norta. Dolazi nam još neko. Sakri se. Pazi, pazi, idu kod tebe u sobu. Rešeni su obojicu. To je ceo tim. Pa imao sam 5 health. Ceo tim je upiti. A otkud su oni došli od tebe? Ne znam, oni su izgleda bili u kući. A ne čuješ ništa od kiše. Oni su bili u kući. A tu je žile. Žile, žile. Sada i ti tamo trči ti tamo njima, kada te i oni zašrtaju, ajde. Ja sam u ovoj kući. Pa trči, ajde vrati ti tamo njima, dođi vamo što si tamo odšao, bok te. Pa tu da ih vidim iz kuće. Ajde, šta će vidjeti, samo ćete prst od glavice od odgovor i doviđenje. Neću, ne brinu. Može, dobro, ajde. Budu li ti prst od odgovor, vrati, ja tam dolaze tamo. A šta ću tu kad je sve lutano? Pa idem odavde, šta ću tamo, ajde, da me izbijaju, ovo, još ekspert. Ajde, dole, samo prt me, nekaj. Evo ide auto, ja mislim. Ne znam što se dešava, pozdrav, da vidim samo što se dešava sa Steamom, da li... Steama. Žilo, imaš 5.56 možda. Kuće imam. Ima ove kuće gore na desu. Pa ja, to si primar.
kakav ti vod, šta je to, šta si našao u žile, kakav je to skup? Hej. Aaaa, šta sam našao, jebeni ti. Ne, šta sam svičao ovo. Šta sam našao? Boj da ti ne govorim. Kompresor za... kako zovem? Ovo škalaš imaš ovdje ako hoćeš. Pa mresi metke. Ma nemam, nema metaka. Da ćemo da, jel ti ovdje uzmi 4 x slob? Šta ću da ću sam malo. Jo, kako smo ja i Padar glupo umrali. A nismo ih ni vidjeli ni kako, odakle su oni došli, meni nije jasno. A znaš šta, znaš zašto sam ja prestao da pucam, možda sam ja tu izgubio 4-5 sekunde. Hoćeš dva puta, je. Ja sam prestao da pucam zato što mi se izgubio marker od tebe, pa nisam znao ko si ti, ko je ovaj, rekao da ne dokrajčim tebe. Žilo, još dva puta skoči. Da će mi na 4. Dobro. Evo ti pepe, što je trebalo? Da. Znači, od svega mora. Koliko? Da li moguće da ima onaj, da li moguće da još ima 53 osoba? Da. To čudno ti nešto ovdje. Pa mnogo mi nešto. Pa je. Pa prošli game je svidio, ona prva zona nije ni prošla, 40 nešto. Koju vestu ima žile? Vicu. Čovječe, meni slabo radi i telefon. Ovaj, s tim tako reći mi ne radi. Ko je? Ja ne znam da li vi vidite, ali meni telefon... Šta radi, šta ne radi? E, me čujete lepo? Da. Čujemo. Čisto onako. Šta ti ne radi? S tim. Kao da ne radi. S tim? Da, da. Pogledajte kod vas kako se vidi, ali kad budete mogli... Ali meni sve živo kasni. Kasni mi to, kasni mi poruke. Sve mi živo kasni. Pa mislim da je šta, pa to mora tako. Malo, 10 sekundi koliko. Mislim da ne može stream ono da odmah direktno sve. Evo me. Lutano, evo, bježe tam vidi. Eno, likovi gore ljevo. U onim kućama se rokaju, čuo sam pucen. Pije, Sokle, ti znaš koja je koordinata, molim. Pije, 100%. O, je, ooooooo. Pokaži mi, kaži mi, kaži mi, kaži mi, kaži mi, ste veliš neviš. Ej.
da kažeš da nije previše. Žele, šta će ti više te bre vrati munici? Pan? Šta će ti više munici? Jesi se do 50, ovo me je 90. Sve slabo, slabo. Supresor mi treba za SMG i to je to. To neko pucao na tebe s desne strane? Ne čujem ništa, pored kiše ništa ne čujem. Nije isto. Ja ne čujem kad mi uđe neko pucao, nema šanse. Ja, kad meni konj pucao pored mene, ja ništa ne čujem. Nije pucao niko, nego je Friz otvorio vrata sa desne strane, pa izgledalo ko da puca. Dobro, ja sam mislio kao neko s prigušivačem da puca. Evo motor. Ne, nisam ga vidio, ne trčim ja prema njemu. Trčim prema na drve tamo ispred nas. Znači ovo je propast. Propast. A čekaj, ovo što piše na tablica na MK, je li to Makedonija ili šta? Ma je, da. Jes, brate, Monte Carlo. Ja vam čujem nešto s leve strane. Avion. Da. E, još vam pali da se prevrnete i... Neko vas kuca. Opa, pa iz ovih kuća. Kucaj. Majke mi neš budi. Vola dropić? Ne. Pa gdje mi ćemo sad? Ja bi ovu žutu kuću gledaj. Pa tu su ljudi, odakle su uspuci. Pa šta nisu iz onih dole, vidiš tu ovaj kao neki manji. Nisu, oni dole desno kuće. Pa te desno gdje je džip. Ne znam gdje ću vratiti. Idite tu na to brdo i uspuci. Onda nas okrže sa svih strana. A, brate, u gradu završi. Ajmo ovdje kuću, ovu žutu, aj. U zelenu, pardon, ajde. Ajde. A jebem ti zid. Brže, a to što ti za mnom ovamo i tamo trči ovo među da... Među da... Jesi tu? Đura i tata. Tu smo. Evo auto ide sa Southeast. Dani kar, molim te. Auto ide sa Southeast na nas. Evo točno tu je stao. E, nije nege prošao. Čovjek gdje stao? Trojica. Čekaj, ovdje čekaj. Kako si ti, glupi čovjek? A šta da mu radim, jel stao tu? Pa nemoj ga pucat, bola, vidiš da ovdje moramo, imamo fino. Odavde i možemo iz roka, šta ti je, bola, jesi retardiran, jor, tuj. Gledaj ti, taj tu dio, ja ću vam ovaj dole ispod. I ne mora nam niđe proći.
Evo i dolazi, penju se. Ništa, bomba, bomba, ne mora ništa. Kurac tu je to. Evo i, ajde! Imaš i treći! Još jedan. Ajmo bez nervoze. Dok ja reloadam, on me ubije. Mogao si ga tamo omut. Koliko si ga gledao dok je trčao prema tebi. Mama, reloadam, jel čuješ? Pa dvojicu sam oko, otkud mi je metaka. Talon da ga ubijem, da. Ja ti govorim, da, meni kar, ima sve na njemu. I s karom ćeš iz blizine, jel? Pa, znaš, otkad sam ja trebao pustiti? Ja sam trebao pustiti oni kad su onda ovdje se zaokružili na auta onda. To mi izdao, brate, skinuo bi barem dvojicu. Ako ne znaš bude s karom, daj nekom drugom ko zna. Prijevo, pusti, nema veze. Sljedeći put će da bude bolje. Nemoj samo da pucaš, jer žilo je u pravu. Trebali ste ih pustiti, on bi ušli lijepo u kuću, tu biste ih potamanili. Da ste samo sačekali. Pa nisam ja kriv, on je pucao. Ne, žile, ne kažem da si ti kriv. Kažem da si ti, kažem da jesi u pravu. Trebalo je da sačekali, ti si čekao, vidio sam te. Čekao si onaj, nema veze sad šta je. Dobro, šta, hoću plakat sad šta sam umro. Ba nisam tebi ništa ni rekao. Ti si, brate, čovjek, pola sada ti govorimo, desno, ti gledaš neđe pogu iza nogu. Imao si drugu pušu, šta reloadaš ako imaš... Šta desno, pa ja sam ubio ovaj višu s lijeve strane. Pa šta ima vidiš da si ubio ovoga desne, s lijeve strane? Ma da, pa na dvije strane u isto vrijeme da pušu. Da, ti bi, a dobra, neće. Ajmo! Daleko. Ajmo! Ajmo! Pa kako bude, šta vam Bog da? Ajde. Na crveni marki. Aj. Ove dvije kuće ovdje lutamo, ide ovamo. Imamo društvo. Imamo 2, 3, 4, 5 ima. Ajmo svi na isto mjesto. A tu ove puške pa ste značili, ja tu padam. Padaj ispred nas, padaj. U šta ih pada, sunce ti pada. A ja je žile u isto. Lik nam je pao žile tu u kuću sad. Ja ako ne nađem pušku odmah ja sam gotov. I naravno, nisam našao. Ja sam nabacio bombu. Žile, pazi, ima pušku ovaj. Ide nam. Evo ga. Dva su ovdje. Pa nemoj me zajebava da nema puške, bora! U jebenom djebote! Pa bježi, da. Ja nisam ništa našao. Maš ti u vestu. Evo, ja sam našao puške. Evo ti šotka ovdje, ja sam tu živo.
Jo, op. Ja sam gledao. Mene lik ladno, pa da majke. Stvarno si faca, brate, kad me ubio ovako bez ovog. Bez oruši. Znači, gađu me preko pola njiva. Ne mogu da veru. Preko pola njive u mene gađu. Vidi, ništa nema. Ništa. Vidi. U toj kući nađem po tri puške. Sad ne mogu nađeš ni jednu. Eno gore lik. Ima tu nešto dobro. Pa nema ništa. Pa nema tu ništa. Ništa jebeno nema. Imam painkiller, on ću ga ugljav gađa. Pa sad si našao da budeš tu. Eno ti ga desno leđa gore na nam tornju. Česti puta rekao. Nešto nek to on čuva tu dok rekao ti kusaš. Gore, ja znam di gore, na nebu. Na nebu. Sve vidi. Ovi već auto. Ovde mene neko je beno sere, ja ne mogu naći ništa. Žile, imaš, imaš motor, imaš motor. Eto ti, eto. Ja, Žile, vidi, posrećilo ti se. Posralo me, pravo me posralo. Pa ti imaš Žile, bre, vrati sve. Hoćiš, hoćiš. A ova čata ti je zlatna. Eto, roka me. Pa ide mi s leđa i s tornja. Pištolj, pištolj mi daj, pištolj. Nema puške, pozdravljaj me, gleda vupa. Iđe jebeno puške. Dobro, nemoj se nervirati što. Nema metaka. Šta se nervirati oko glupove igre, ajde. Morat ću ga rukom. Že? Čili da nema vamo desni dio ovaj. Nema metaka, ubit ćemo. Gledaj sad kad ga rukom udarim, gledaj. Pa pomakni se odavde. Nemoš, nema metaka više. Dvojica su tu bila. A nismo trebali ići tu military ovaj. Tu ih padne uvijek 25. Ovo gubimo vrijeme. Eto ti ga. Lute, imaš M-ku, ali nema metaka. Daj sad ja, izađi. Pa ne da, odigaj nešto. Ne, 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 nemoj da izlasiš. Probaj nešto. Pobij ih sve, budi prvi, završi si posao. Set up. Ti možeš da ideš, zona ti je mnogo daleko. Evo momaka, polaze vam. Dođi ba, brat. Kaka si mi, brate, bu. Brate, kaka si mi, brate, evo dobar ja, kaka si. Evo glup ko šipak. Jo, šta je pomrlo? Pa bola, ovdje mogu hram nahraniti. Gledaj šta ovog ima, gledaj ovo. Vidi ovo. Jel si bar našao nešto žilo? Jesam kar našao u sebi. Jesi, ja? Jel.
Ko ima sasvim 9 metaka. Ali evo našao sam još vam. Tam je skinuo mi pancir, ali ništa nije. Ja bacio na 4x scope, evo. Znači ovo su ljudi glupi ko frižideri. Bravo, nisu sam neki metaka šta ima. Ovo su, brate, neki debili, ubij Bože. A ti su ubili ovoga... Đuro i, ja mislim. Jer su oni došli od tamo gdje su ovi umrli. Jeben li ti kabel. Ova ima metaka, dobra, dobro, a. Auuu, šta je imao? Joj! Joj! Imao se presor. Jao, pađen su se. Jao, šta je ovaj imao? O, ne te bavim, zemljamo. Ajde bre, rat će se završi dok ti kreneš. Pa šta? A zona ti krenula. Zona ti krenula odavno. Bagi će mu se. Rat će se. Jao, 7 painkillera imam, izbaću i 2. Uzet metak. A 120 metaka imam za kalaš. Ne treba više. Boš. Bombicu jednu sam. To je to, znači. Kala, u ovom M-ki imam 230. Pa ne trati više. Dobio sam, eto, od trenutka kad smo krenuli da igramo, dobio sam 115 poruka. Na šta? Na Messenger. Na Messenger, da, 115 poruka. Isomiki. Vidio ga ovdje, opet ti buraz ovdje, a? I ovaj došao malo... Na mezu. Da, cija. Nije ovo ti je Renault. Lada. Nije nego Renault. Lada. Renault. Da, cija. Nije nego Renault. Pogledaj malo bolje na internet pa šli da je Renault. Mercedes. Yes, Peugeot. Kažete ovdje nije dobro, nema loot, pa vidi čovjek kako se napunio sve više. Ko je to rekao? A dobar je loot, nego ja i sam rekao. Ja sam rekao da si se izlutio sad, Bogovski. Alo, sad mogu armiju, znači armiju. Kakav skop imaš? Kakav skop imaš, kaže? Ja, 4x redot. 4x na karu, a redot na M-ki. Znači, ubij Bojži, Čaba. Dam da me sad neko ne bude sačko na mostu. Idi na to. E sad kad tu kampuje na mostu. Čudo, niko nije kampuo, ja prvi kampuo ovdje da sam došao. Ideš kroz Milto, a? Evo novi Mercedes. Gledaj, na koju si ga foru ti vidio sad, kaži mi, objasni. Tokolov oko. Vidio sam ga i ja to, ali na koju ga foru on vidi? Opalio je hak neki, sad sve vidi. Evo ti, pusti. Evo, trči preko puta. Da. Ajde, Mišu, čurni! Eno je drugog Miša.
gdje si Miš? Ima supresor na karu, je. To je čudo. Ajde Miš, čurni, evo me, glava miri, ajde. Pikaj mali. Nemoj me molim te, nemoj mi sadjeti, ujebujem ti sunce. Šta ti jebala šta se pucaš? Misliš ja da se prijateljimo. Vidi ga Virka. Joj, šta ću ga sad izvirknut. Ovaj misli da ga ne vidiš. Kak svako slab imen, kar. Na koji form ne možeš sad da pogodiš njim? Pa šta je bravo bola? Koga ne pogodi? Šta na drugog od odgovor gađa, jeboga. Pa taj te mogu ubit već 10 puta. Uglavnom ovo da nazad. 35 živo. Dobro, sti odgovor. Vidim gdje je zona. Zona ti daleko. Nije daleko. Ma nije toliko. Sito pa sito, sobe sobe sito, tamo na planu, poquito poquito, kime da me time jesme. Despacito, a? Despacito. Nemoj čovjeku copyright da lupiš sad. Mrš. Ostalo mi još 99 health u panciru i... Ja ih ne vidim. Eno ti ga. Eno ga, toči gor. Ajde. Jel se dobro ja čujem? Ne, nisi, glus. Evo ovog. Ne čuješ te nikad. Međeda. Halo, međi da šuti. A uuu, jesam glup. Opa. Gdje je ovaj? Kako nije pao, daj mi to reci sad, molim. Pao je, pao. A je. Eno, imamo frenda. Ovo ga izašli ispred.
koja nije skužio odakle je. Porca HD. O, su se zasmokali. A na tuk je za kamen, to če? Uđi ti u zonu bolje. E, gledajte samo momci, samo pogledajte sada ovaj. Tako budu uši. A što je najbolje, oni njega nisu... Jedan ga, evo ga, vidi ga, vidi ga. Vidi Šavana. Jao. Lepota. Hoće li umreti ili što? Ja ne znam što se odešao. Ću pravim u 5 metaka. Više metaka mu treba da umre nego. Vidi, ti si ubio dvojicu. Petaricu, ba, kako već. Sa bombom, sad. Pa da, jednog ovog ste ga išao dignu. Još se jednog ubio, jel? Nemoj sedeti. Da, s bombom. Jo, žele, jo. Gledaj ovog, gledaj ovog. Dvojica su to. A taj je promijenio tri kacige dok ga je ovaj žile iz roku. Bomba, to. Gotovo, neće. Otiše. Nije, možda i je. Da mi siđe s ove druge strane. Znaš ti koliko je on ih poskidao, evo ga. Jo. Ovaj ne zna di je, ovaj ne zna... A tu ih najbolje sačekaj. Iza drva neko. Tavo, to, tavo. To, tiganj. Kako ga ne pogodi? Ajo. Još ima supresor lik. Vidi da je. Gledaj, gledaj. Ajo. Ovaj dalje ne zna di je. A bože drag. Evo to jedan levo skroz ti piše. Čutite, čutite, mislim da znam. Bravo. Ali slik kida je. Odakle? Sledge. Vidiš kako meni ovako digne žice ova igra. Jer ja, brate, gađam jedne nekim pičkama neka sledgea. Mrš. Ne, nisam dobro digao, ne. Trebao, veš, sam mnogo trebao sad jedna riješiti. Sam da vidio. Što je tu? Odigrao si najbolje što si mogao. Šta ti je, pa top 10 si ušao sam. Praktički sam. Ljudi, ali ćemo odi da završim ovaj. Da završim. Ajmo još jedno odirat. Ajmo još jedno odirat i... Ajde da završimo. Neka, slušaj, ovako 10 do 1 pustimo decu da spavaju. Da završimo ovdje stream. Bilo mi je drago što ste bili tu sa nama. Vidimo se sutra i to bi bilo to za večeras. Ćao, volim.